Vi ste me zvali jučer, tako? Tačno tako, da. Problemi? Problem, imamo ovamo veliki skup. Da pozdravim i ove moje poznanike, dobro jutro. Skuplja se velika voda kad bude neka kiša. Da? Nije velika kiša, neka kiša 15 minuta, 20 pljusak letni, napravi se velika voda ovamo. Veliki problem, dolazi u dvorište kod mene, kod komšije ovamo. A gde se sakuplja voda? Tu? Baš voda, ali nije to mala voda, to je voda pola metara i više. Tu? Veliki problem pravi, znači ulazi nam u kuće i meni i komšilom tamo. I šta vi sad tražite? Trenutno rade ovamo, koliko sam ja razumeo, trotoar se radi. Da? Podižu još veći bedem. Tako da će da bude još veći problem za nas. Voda ovde neće imati gde da oteče? Ne. Jer tako? Postoji kanal koji je rađen. Međutim, mali je nije odgovarajući za tu količinu vode. Ne može da primi. Sad ga još podižu plus. Biće veliki problem za nas. A gde odakle dokle se skuplja voda? Ja sećam, da. Od krivinu malte ne do ovamo. Ovamo kod nas je najniža tačka tu. Dođe kokorito. A odakle se sliva? Od ozga? Od ozga, kišta. Kompletno. Pa jeste... Osim što ste mene zvali, jeste... Bili su tu neki dan iz opštine, ne znam, međutim, taj kanal ostaje tako kako jeste, još plus se podiže nivo iza njega, još desetak.